Deka Miloše, koliko godina imate? Pa 32. godište. Od kada se bavite ovim poslom? To ima 60 godina. Koliko je stara ova vodenica? Vodenica stara, Boga pita, od kad je ona postavljena tu, a prerađena je pre 70 godina, tako. Šta ste doradili tada, šta je novo od tada? Pa sad je novo, izbačena je ona drvenija, a inače sve po starom. Voda je okreće, roju meljem, pšenicu meljem, sve vrste žitarica, heldu, sve, sve, sve. Od koga kupljate žitarice? Ja imam ujam, uzimam ujam od poljoprivrednih proizvođača koji melju kod mene, a imam i sejem, kukuruz sejem, pšenicu sejem. Koliko imate vaše zemlje? Ma nema mogu zemlje, 2-3 hektara. Iz ovog kraja skoro svi ratari kod vas? Svi. I cela opština, i dotična Trstenička, i Kruševačka, isto mala velika Vrdnica od Kruševca, ima mušterije, imam knjigi tu, sve piše. Onda iz Jošaničke banje, Bučija kod Trstenika, imam u knjigi tu sve zabeležene mušterije. Svi hoće vaše brašno? Pa svi hoće, najave mi oni kad će da dođu i ja čuvam to mesto kad dođu da umelju, da idu ljudi, da ne troše benzin. Zašto je vaše brašno toliko bolje od ostalih? E sad to nauka zna to bolje. Električni mlinovi oni sagorevao. Ne može da naprave nulu brašno nikako. Melju na prekrupače pa na mlinove pa onda posle... Sa vodenice je, danas ja meljem 400 kila ceo dan, a mlin može da umelje 1,5 kila, a to znači da ga ona sagore i izbaca krupno, ne može da složi kamen nikako kao vodenica i tako dalje. Kog je brašno najviše? Pa najviše bela proja, a sad melju više i pšenicu za crni leba, heldu, mešaju raž. Radi šećerne bolesti i tako dalje. Gde prodajete posle vaše brašno? U Aleksandrovcu. Kako je tamo potražnja, kakve su cene? A potražnja je solidna potražnja, cene su različite. Ja dajem malo skuplje brašno od svih ostalih, zato što je najlepše. Koliko skuplje? Sada vam kažem, ja dajem po 100 dinara, a ovi ostali daju... Od 100 pa do 60. Ali pored toga što je skuplje, mi smo čuli da se vaše brašno traži... Pored toga ja imam najviše mušterije. Traži se ne samo u ovom kraju, je li tako? Ma u okolini, to sam vam rekao. I van Srbije smo čuli da traži... Van Srbije nose u Švajcarsku, u Australiju, naši ljudi koji rade tamo po inostranstvu, sve kod mene dolaze te kupuju. I to ne kupuju po kilo dva, nego imaju po 10-15 kila. Pa šta mislite, zašto onda ovaj zanat izumire u Srbiji? Omladina neće da radi to. Prelazi na druge poslove, pa idu na škole, sve neće niko poljoprivredu, ne ceni poljoprivredu, ne radi, eto, to je to. Nije drugo ništa.